Došla je zima i padao je snijeg, pa životinje skoro uopšte nisu napuštale farmu. To naravno nije važilo za Nika i za Ružnog. Oni su, kao što znate, vrlo hrabri i ne plaše se zime. Divno, jel ti voliš snijeg? Nikad ga nisam jeo. Prestala je vejavica. Niko, hoćeš da pravimo Sneška? Hoću, to je dobra ideja. Šta to radite? Da, šta je to? To će biti jedan veliki Sneško. Sneško? Baš zanimljivo. Jel možemo da vam pomognemo? Naravno, sakupite sneg. Momci, hajde da im pomognemo da skupe sneg. Važi, evo vam sneg. Mislite da ste mnogo duhoviti, jel da? Zabavno je, zar ne? Izgleda da se momci sjajno provode. Da, sjajno se provode. Znao sam da će biti igračke plačke. Ko je bacio ovu grudvu? To je bio... Ja sam. Žao mi je, Čikagile. Nisam hteo. Ružni, trebalo je da budeš pažljiviji. Pusti ga, Mario. Nemoj da ga grdiš, nije važno. Dobro, u redu je, ali idući put budi pažljiviji. Sve mu je oprošteno, kao da se ništa nije dogodilo. Hvala vam, Čikagile, baš ste ljubazni. Dobro je što si priznao, sine. Drago mi je što si tako iskren. Hvala ti, i ja mislim da je najbolje kad je neko iskren. Mogli bismo tamo gore da napravimo Sneška? Da, to bi bilo dobro mesto. Hajdemo. Ovde. Ovo je savršeno mesto. Sad ćeš da vidiš, Niko, kakvog ćemo divnog Sneška da napravimo. Biće super. Izgleda da ću danas dobro omastiti brke. Aha. Nos, oči i usta. Baš je strava. Jeste, samo što ne progovori. Simpatičan je. Da. Dešo? Baš je lepo, zar ne, Deso? Lepo, tebi je ovo lepo. Vrata su nam zavejana, a tebi je to lepo. Da si odmah to sve počistio. Ma ne, ženice, nego sam mislio, pošto je sve ovako belo... Baš me briga što je belo, prljavo je. Ako komšije vide na što ovo liči, reći će da smo aljkavi. Šta je to bilo? Ništa, sve sam očistio. Jao, šta je sa Sneškom? Ne znam, ostao je bez tela, baš čudno. Mislim da znam šta se desilo. Ona grudva koja se sručila na Vuka bila je Sneškovo telo. Pa kako se otkotrljao? Nešto mi je tu čudno. Kao da se Sneško bacio da bi nas spasao. Spasao nas je i sad mu dugujemo uslugu, zar ne? U pravu si, Niko. Hajde opet da ga napravimo. Tako ćemo mu vratiti uslugu. Gotovo je. Izgleda još bolje. Da. Pogledaj, prestao je da pada sneg. Trebalo bi da iskoristimo priliku i da se vratimo kući pre nego što počne nova vejavica. Čekaj, nešto smo zaboravili. Trebalo bi da mu nadenemo neko ime. Tačno.
Mi smo ga krstili. Kako bismo mogli da ga nazovemo? Da se zove Sneško Belić. Ne, to mi je bez veze. A da se zove Bob? Ne, to mi je više ime za nekog psa. U pravu si. A šta kažeš na ime Žile? Smislio sam, zvaćemo ga Niko. A zašto ga ne bismo nazvali Ružni? Da ga nazovemo Runi. Ru od rumeni i ni od niski. Runi, Runi, vidimo se sutra. Zdravo, Runi. Ja sam Božićna zvezda i poklonit ću ti život. Mnogo ti hvala, zvezdo. Baš sam srećan. Divno je biti živ. Ali zašto si izabrala baš mene? Sve figure od snega imaju u sebi iskru života. Ako tu iskru iskoriste da učine dobro delo kao što si ti uradio, za nagradu ožive. Oni klinci su me napravili. Nisam mogao da dopustim da ih pojede vuk. Ali tvoj život će trajati samo jedan dan. Sutra ćeš morati da pođeš na jedno važno putovanje, od kog zavisi tvoja sudbina, Runi. Nemoj to da zaboraviš. Idem na važno putovanje? Sutra? Da, sutra će granuti sunce i ti ćeš se vrlo brzo pretvoriti u vodu. U vodu? Da, polako ćeš se topiti. Zato ćeš sutra morati da otputuješ na sever, na planinu snežnih figura. Gledaj u mene, ja ću ti pokazati put. O, ići ću na planinu snežnih figura? Ovdje negdje smo napravili Runija. Hoćemo li da odemo da ga vidimo? Hoćemo. Nema ga, da ga neko nije ukrao. Nemoguće. Sigurno ga je vuk srušio da bi mu se osvetio. Zdravo, momci. Runi. Da, zdravo, prijatelji. Mnogo ste mi nedostajali. Čekao sam vas. Ali izgleda da sam jutro spojao previše biskvita. Ali, Runi, ti si živ. Mrdaš se. Da, drugari, za to treba da zahvalim zvezdi. Ona mi je podarila život. Zvezda? Kakva zvezda? Kako kakva zvezda? Pa Božićna zvezda. Božićna zvezda? Božićna zvezda. Znači ti si se stvarno juče bacio na vuka da bi nas spasao. Ma to nije važno. Hvala. Naravno da je važno. Osjećam se kao da sam zagrlio santu leda. Vi ste baš topli, a to me je podsjetilo na nešto. Šta je bilo, Runi? Imaš neki problem? Ma ne, taman posla. Hajde da se igramo. Osamnaest, devetnaest i dvadeset. Idem. Video sam te. O, Runi. Runi, šta ti je? Šta se desilo? Ne brinite, dečice, nije mi ništa. Ali, Runi, ti se topiš. Ma da, od sunca. Božićna zvezda mi je lepo rekla. Šta ti je rekla? Kaži nam. Ništa, nema veze. Zaboravite. Ima veze, Runi. Mi smo ti prijatelji. Šta ti je rekla? Da moram da odem na planinu snežnih figura pre nego što se istopim. Na planinu snežnih figura? Šta je to? Gde se to nalazi? Na severu, Niko. Pa dobro, Runi, šta čekaš? Moraš da odeš na tu planinu. Hoću da budem sa vama, vi ste mi prijatelji. Ali ne možeš da ostaneš ovdje. Ubrzo bi nam od prijatelja ostala samo Barica. Neću se odvojiti od vas, ni za šta na svetu. Nećemo se odvojiti. Mi ćemo otići s tobom na tu planinu. Ozbiljno? Stvarno to misliš? To će biti super pustolovina. Dobro, hajde, otići ću sam. Neću da idete sa mnom. To može da bude vrlo opasno. Opasno? Pa mene u mom kraju zovu Vukojed. A mene zver u telu pačeta. Njam, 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 njam.
Što su divni, je li ima još? Ja sam pojeo samo 14, a ti si smazao sve ostalo. Runi, šta ima na toj planini? Ne znam. Sigurno ima mnogo čokoladnih kolača. To bi bilo super! Gledajte, eno planine snežnih figura. Pratite me. Runi, čekaj! Ništa se ne vidi. Runi! Niko, Ružni, gde ste? Niko, Ružni! Se povredio? Nije mi ništa. Gde je Runi? O, gde bi mogao da bude? Da vidimo. Razdročkao se, siroti Runi. Ne brini, Niko, izlečit ćemo ga. Tako? Ovo je pravo čudo. Runi, super! Kako se osjećaš? Kao nov. Naravno, novo ti je skoro celo telo. Oh. Ružni, šta ćemo sad? Ovo je trebalo da bude most. Mora da ga je uništila neka oluja. Prokleta oluja! Joj, kolika provalija! Ja idem prvi. Nemoj, ja ću, ja sam teži. Konopac može da izdrži. Sad idem ja. Jao, majko moja, ali se plašim. Daj ruku. Hajde sa ti, Niko. Mnogo je visoko. Ne mogu. Majko moja, ne mogu. Ne mogu da pređem. Hajde, kreni. Idite vi. Ja ne bih prošao tude ni za svijet kremaste kolače na svijetu. Šta? Malo sam bolje razmislio, jel idemo? Siguran si da se ta zvezda nije šalila sa tobom? Ne verujem. Hej, momci, pogledajte ono. Jel vidite isto što i ja? Oh. Oni su isti kao ja. Zdravo, momci. Zdravo, prijatelju. Mi idemo ka vrhu planine. A vi? Da, zvezda nam je zakazala sastanak. Divno. Idemo sa vama. Pa ovi nisu od snega. Ne brini, prijatelju. Meni malo fali da se zaledim. Ej, ogrni ovo. Hvala ti, Runi. Tebi ne treba. Pa, čisto sumnjam da mogu da se prehladim. Momci, idemo. I šta sad? Nemam pojma, morat ćemo da sačekamo. Misliš da će da dođe zvezda? 100%, dići će i pozvaće nas na toplu čokoladu i keksiće, divno! Gledajte ono! Prijatelji, ovo je vaša noć, noć snežnih figura. Svi ste iskoristili svoje iskre života čineći dobra dela i ne očekujući nikakvu nadoknadu. Zato ste zaslužili nagradu. Od sada ćete blistati na nebu, kao zvezde. Zdravo, Runi. Zdravo. Zdravo, Niko.
zdravoružni. Šta ćeš da uradiš sa Runijem? Pretvorit ću ga u zvezdu, da biste stalno mogli da ga viđate. Zbogom, prijatelji. Čuvaj se. Zbogom, Runi. Zbogom. Nikad vas neću zaboraviti. Uvek ću vas nositi u srcu. Runi, promukao si. Nadam se da nisi nazevao. Mećavi izgubio ranac, ostali smo bez prekrivača. Morat ćemo da založimo vatricu. Dobro. Gledaj ovo. Runi nas se setio. Baš lepo. Šta je ovo? Jel ti znaš gde smo? Znam, ne brini. Pogledaj, farma je tamo. Zvezda nas je dovela do ovde. Baš smo imali sreće. Taso i Vaso, vi idete sa mnom na sever. Dobro je, momci su stigli. Konačno. Jel vi mislite da je ovo u redu? Cela farma se zabrinula zbog vas, a vas baš briga. Nisam ovo očekivao od tebe. Sramota, napatih se sa ovim detetom. Kakav bezvezan brat. Ružni, ti brukaš ovu porodicu od kad si se rodio. Čekajte, možemo sve da vam objasnimo. Nadam se da stvarno imaš neko dobro objašnjenje. Sigurno će ispričati neku bajku, kao i uvek. Svi znamo da Ružni laže, jel da, momci? Sve je počelo tako što smo Niko i ja napravili Sneška. I onda se Runi, Sneško, pretvorio u zvezdu i otišao. I pomogla nam da doletimo ovamo. E sad ste stvarno preterali. Nikad nisam čula toliko laži odjednom. Ova deca su stvarno bezobrazna. Lažljivci! Ružni, nisam ovo očekivao od tebe. Ti si uvek bio iskren. Ozbiljno sam razočaran. Ali to je istina, morate da nam verujete. Tišina, Niko. Kriv si koliko i on. Zaslužio si da budeš kažnjen. Tatice, ja... Prekini, uđite u kuću, razgovarat ćemo sutra. Jel sad vidiš, Mario, kakav ti je sin? Pravi je lažov. Nikad više neću moći da mu verujem. Pa da, prešli smo se. Trebalo je da kažemo da smo se izgubili u šumi ili da su nas oteli Marsovci. Pre bi nam poverovali. Ne brini, Ružni, proći će ih. Ne sekiraj se, kume. Sigurno su gledali u zvezde, pa su se zaneli. Pogledajte. Oh, nebesa. Ne mogu da verujem rođenim očima. Ovo je neverovatno. Ja, mora da mi se priviđa. Izgleda da su govorili istinu. Ne mogu da verujem. Ovo je stvarno neverovatno. Ne, nije neverovatno, samo što mi nismo u to hteli da verujemo. Odrasli zbog gomila problema koje imaju, zaboravljaju da su i oni bili deca i zato nekad ne mogu da shvate da je istina ono što im se dešava pred nosom. Potpuno si u pravu, Mario. Da, čoveče, lepo si to rekao. Sine, bio sam nepravedan prema tebi, jel prihvataš moje izvinjenje? Naravno. Ne moraš da mi se izvinjavaš, već sam ti oprostio. Zbogom, Runi. Runi, prava si zvezda. Te noći su Ružni i Niko srećni legli da spavaju, razmišljajući o tome kako je Božić divan i kako će im Deda Mraz uskoro doneti mnogo poklona. Bogu, sine, zar moraš tako grubo da nas budiš? Zašto tako divljački udaraš u taj domoš od rane zore, samo što me prvi san uhvatio? Ali tata...
tetice, već je 8 sati. Znam da je 8 sati, ali praznik je. Osim toga, napolju je hladno, u krevetu je divno. Šta ima veze što je praznik? Petlo je posad ujutro budi ljude, zar nije tako? Kad je praznik, petlovima je bolje da ne obavljaju svoju dužnost, jer bi ljudi mogli da se naljute na njih. Dobro, ako ti nećeš, ja ću. Jedva čekam da porastem pa da to radim svakog dana. Ali ti još ne umeš da kukuričeš. Pa lupaću u doboš. Pam, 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 pam. Za sve ovo je kriv, Deda Mraz. Kako mu je samo palo na pamet da mu donese ovaj doboš. Već godinu dana nas maltretira. Nadam se da će mu ove godine pokloniti nešto što pravi manju buku. Zdravo, Deda Mraze. Ja sam ove godine tražio da mi donese neku igračku na sklapanje. Odavno priželjkujem tako nešto. A šta si ti tražio, Niko? Pa, nisam tražio baš mnogo toga. Avion na daljinski, astronautsku delu, loptu, jedan... Ti nisi normalan. Stvarno si preterao. Pa šta fali? Ako mi donese, donese. Kuda ćeš? U ambar. Idem da se nađem sa Oskarom i Giletom. Treba da popričamo o nečem vrlo važnom, a nećemo da nas deca čuju. Ima nekih problema sa Deda Mrazom. Preko brda, preko brega, debelog snega. Ajoj! Šefe, to je radio. Daj mi taj radio. Nemojte, šefe. Muvalo, daj mi taj radio i nemoj da me ljutiš, već sam dovoljno besan. Šefe, uopšte niste originalni. Znao sam da ćete baš to da uradite. Znao sam. Da si znao, ranije bi ga ugasio. A sad prekini da galamiš i pusti me da se odmorim ko čovek. Ja ne mogu više da spavam. Dan je, a osim toga je i Božić. Radi šta god hoćeš, samo me pusti da spavam na miru. Danas neću ni da ustajem iz kreveta. Odlično, onda dolazim. Izvini, šta tražiš u mom krevetu? Sledile su mi se noge, vi imate 6 ćebića, a ja samo jedno. Smrzao sam se živ, a rekli ste mi da mogu da radim šta god hoću. Zato što sam šef, bež odavde. Pozajmite mi bar jedno ćebe, šefe, ili bar dajte mi toga mecu. Ne dam ti ni ćebe, ni mecu, ni ništa živo. Beži u svoj krevet, budi miran, ćuti i pusti me da spavam. Dobro, dobro, šefe. Ko sad to kuca? Svega mi je preko glave, svega mi je preko glave, svega! Ovo ti je da naučiš da me ne uznemiravaš. Joj. Zdravo, Šunjalo. Ne znam šta mi se desilo. Doneo sam ti neki paket. Paket? Meni? Gde je? Gde je? Gde? Tamo. Hvala, Fafeline. Nema na čemu, to mi je posao, znaš i sam. Dobro odoh ja, usput, srećan vam Božić. I tebi. Tataratam. Šefe, šta je to? Mašina za sneg. Genijalan pronalazak. Divno, mašina za čišćenje snega, super. Ne budalo, ne služi to za čišćenje. Naprotiv, ta mašina pravi sneg, mnogo snega. Ogromne količine snega. Evo ga. Ali šefe, snega imamo koliko volimo. Ćuti. Ovde dole je baš hladno. Prestani da kukaš, zar ne kapiraš? To je savršena kamuflaža. Idemo. Tačno, to je savršena kamuflaža. Idemo da se prošetamo po farmi. Niko neće obratiti pažnju na gomilu snega. Super, šefe. Čim ugledamo neku sočnu životinjicu, približit ćemo joj se i... Cap! Samo ćemo da je ščepamo. Najzad ćemo dobro da se nakrkamo nečeg kuvanog. Ja obožavam bareno povrće. Ja ne pričam o povrću, nego o svežem mesu. Meni se ne jede ništa sveže, sledio sam se. Ćuti i hodaj. Lasice su se uputile na farmu. Na jezeru žaba je malo falilo da se desi nešto što bi ovaj Božić učinilo posebnim. Misliš da sam tražio previše poklona od Deda Mraza? Mislim da jesi. Već su mi sve igračke stare i ofucane. Znači, nema rešenja. Da, žetva je ove godine bila loša.
Prvo je u jesen bilo mnogo kiše i pola roda je propalo. Posle su počeli mrazevi. Jedva da ćemo do proleća imati hrane. Dobro, ali jesi li siguran da Deda Mraz ove godine neće moći da donese poklone? Siguran sam, Mario. Deda Mrazovi irvasi treba da pređu ogroman put i moraju da jedu, a mi nemamo ni trunke zobi da im damo. Ne razumem. Zar nigde nema baš ni trunke zobi? Zar ne možemo negde da nabavimo bar malo? Dabe se trudiš, Mario. Ja sam već sve pokušao. Išao sam čak i na susedne farme da vidim mogu li nešto da nam pozajme, ali sam se vratio sa praznim korpama. Baš nas je gadna nevolja zadesila. Ako ne budu jeli, irvasi neće dovesti Deda Mraza. Baš mi je žao. Naša deca će ostati bez poklona. Jesi li čuo? Naravno da sam čuo. Hajde, idemo odavde. Mislim da tu tužnu vest moramo da saopštimo mališanima. Misliš? A ko će to da uradi? Baš mi je žao tog jadnika kom će zapasti ta nezahvalna dužnost. U redu. Ja ću da im saopštim. Mario, ti si najrečitiji. Veliki si govornik. Dobro, ne moraš sad da me hvališ. Hajde da okupimo decu u školi. To je odlična ideja. Saopštit ćeš im svima odjednom. Daj da to što pre obavimo. Znate, okupili smo vas ovde zato što, znate, prolazio sam ovuda pa sam pomislio... Siroti, tata. Pomislio sam, naravno, u ostalom, ne znam... Dakle, kako stoje stvari, zato ne znam, hoću da kažem da... Vaso, treba da očistimo ulaz. Žao mi je, zauzet sam. Ali Vaso, dužnost nam je da... Izvini Vaso, ne možeš ni da zamisliš koliko sam se prehladio od ovog snega. Mogu da zamislim. Dakle... Pomoći ćeš mi da očistim sneg. Dobro, dobro. Čim završim dvorac, pomoći ću ti. Izvoli. Hvala. Šefe, sledio mi se rep. Ne viči, odaćeš nas. Dolaze psi. Psst, čuti. Dobro, odakle ćemo da počnemo? Ajde prvo da sklonimo ovu ogromnu gomilu što stoji na sred puta. Jaoj! Ovde se dešava nešto čudno. Vaso, sklonio sam onu hrpu snega. Ozbiljno? Tako brzo? Kako si je sklonio? Odneo si je lopatom ili si je istopio vrućom vodom? Ne, nije bilo potrebe. Jednostavno sam je uplašio i ona je pobegla. Šta? Eto, ispostavilo se da... Ne znam kako da kažem... Dobro, moram da vam kažem da... Deco! Moj tata hoće da vam kaže da Deda Mraz večeras neće moći da dođe, tako da nećemo dobiti poklone. Tačno. Uzeo si mi reč iz usta, sine. Opa, znači Deda Mraz ne dolazi. Baš zanimljiva vest. Nema dovoljno hrane za Deda Mrazove irvase. Umrli bi od gladi kad bi se čak ovamo uputili. Prema tome, prijatelji, žao mi je, ali poklone ćemo dobiti tek iduće godine. Sine, otkud ti sve to znaš? Slučajno smo vas čuli. Izvini, tata, znam da nije lepo prisluškivati tuđe razgovore. Dobro, nije važno. Moram da priznam da si me izvukao iz gadne nevolje. Hvala ti. Šefe, zašto se smejete? Setili ste se nekog vica, a? Smislio sam fenomenalan plan. Šefe, mislim da ćemo imati problema. Ne brini. Kamuflirani smo snegom, neće nas videti. Šefe, ali mislim da se sneg otopio. Aha. Joj. Šta? Joj. Otkrili su nas, šefe. Joj. Trči. Joj. Joj.
Baš mi je žao što nećete doći Deda Mraz. Ostala sam bez lutke. Baš ti glupi, tako mi treba kad verujete u te gluposti. Deda Mraz, Bože me sačuvaj. Deda Mraz je običan debeli lakrdijaš u smešnom modelu. Čestitam, prijatelju. O, to je za mene, hvala. Šta kažete? Kakav je bio Deda Mraz? Ma to je fora za glupake. Tačno je, prevario nas je. Ne, nije tačno. Deda Mraz nije fora za glupake. On je vrlo ljubazan čika koji mnogo voli decu, svu decu. Jel? Pa ako toliko voli decu, zašto nas je ostavio bez poklona? Hajde, odgovori. Nije on kriv što je nama ovdje išlo loše. Nije on kriv, samo se izvlači. Lepo ja kažem da je on lakrdijaš. Tako je. Lolo je u pravu, jeste. Zar mu je to hvala za to što vam je svih ovih godina donosio poklone? Kritikujete ga čim je prvi put pogrešio. Prvi put? Izneverio nas je čim mu je prvi put iskrsnuo neki problem. Nemoj mi reći da ti još veruješ u Deda Mraza. Verujem, pa šta? Mrzim to patuljasto i uobraženo pače. Mrzim ga. Jošilju, ne, samo mislim da će ovaj Božić ipak biti malo tužan. Hoće. Tako sam se radovala avionu. Naravno, tako je. Imam rešenje, ti si genije. Šta kažeš? Šta sam sad uradio? Dao si mi sjajnu ideju, Niko. Ma ne sjajnu, nego fenomenalnu. Kakvu ideju sam ti dao? Želeo si da dobiješ avion, ali pošto si znao da ti ga Deda Mraz neće doneti, napravio si aviončić od papira. Zar ne shvataš? Naravno da shvatam. Mislim, šta treba da shvatim? Pa to što si upravo uradio, Niko. Pošto Deda Mraz ove godine neće doći, mi možemo sami da napravimo igračke i da ih podelimo umjesto njega. Šta kažeš na to? Kako to misliš da mi sami napravimo igračke? Zar mi nisi rekao da su sve tvoje igračke stare i okucane? Sigurno ih imaš čitavu gomilu. Pa imam ih nekoliko, mislio sam da ih bacim. Kod mene isto ima mnogo starih i polomljenih igračaka koje moja mama hoće da baci u đubre. I šta ćemo da radimo s tom gomilom starih igračaka? Popravit ćemo ih i bit će kao nove. Tako će svi dobiti poklone. Tako je, hajde, idemo. Ovo mi je prilika da se osvetim. Pobrinut ću se da im propadne plan i da ispadnu smešni. Tako će to uobraženo pače da nauči da ne sme više da me zafrkavaju to pred svima. Niko, jel si siguran da te niko nije vidio kako uzimaš te igračke iz đubreta? Jesam, moj tata je hrkao kao testera. Onda idemo. Znam jedno mjesto na kom ćemo moći da radimo na miru. Vratit ćemo ih? Ne, pusti ih. Sačekat ćemo da se vrate. Biće mnogo zabavnije ako ih budemo prešli tako mrtve umorne od posla. Ovi džakovi su baš teški, jel da? Dobro je, imamo svetlo. Nabavio sam boje i stare lutke. Kako ćemo sve ovo da sredimo? Samo sve treba lepo da iskombinujemo i da popravimo. Da iskombinujemo i da popravimo. I na kraju sve treba da obojimo. Tako je. Muvalo, šta kuvaš? Supu od povrća. Divna je. Dosta mi je tih tvojih bezukusnih i bezbojnih prokletih supa od povrća. Ali one su pune vitamina. Vitamina? Gledaj šta ću sad da uradim sa tim tvojim vitaminima.
Peče, peče! Šefe, ja supu više volim da jedem kašikom iz tanjira, kao sam normalan svet. Danas je Božić i nećemo da jedemo zeleniš. Hoću bar jednom godišnje da jedem meso. Čuješ li me, meso? Imam plan. Uskoro će pucnuti čas. U redu, šefe. Vidimo se sutra. A? Kud si pošao, glupsane? Pa u krevetac da spavam, naravno. Zar niste rekli da je kucnuo čas? Da, kucnuo je čas da ostvarimo moj plan, a ne da odemo na spavanje budalo sa skvrčenim mozgom. O kakvom planu je reč, šefe? Šta kažeš? Suviše ste mršavi. Jel, pa to može da se sredi. Naduvaj me. Zdravo, prijatelju, šta si tražio za Božić? Pa to je Deda Mraz. Na kraju si ipak došao. Imaš li neki poklon za mene? Da, evo ti. Pa to sam ja, budalo. Zar me ne prepoznaješ? Sad kad ste me udarili, znam da ste vi. Otići ću na farmu, pretvarat ću se da sam Deda Mraz i njam. Imam i sanke. Oh. Šefe, a gde su vam irvasi? Ovde. Tiha. Ho, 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 ho. Da. Stoj. Lju, kakvo iznenađenje. Pa ovo je Deda Mraz. Ho, ho, ho. Dobro veče. Deda Mraze, mislili smo da nećeš doći. Naravno da sam došao. Dovezao me ovaj moj irvas. Nemam u ravnog. Izvoli, Deda Mraze. Zdravo. O, ne. Kako ste? Pa to je muvalo! Pokazat ćemo ti jednu igru. Joj! Sve su igračke ispale super. Božanstvene su. Da, dobro su nam ispale. Mislim da će sad svi dobiti poklone. Čekaj samo malo. Ovdje je ostalo još nešto. Tu piše tvoje ime. Šta je to? To je moj komplet za hemijske eksperimente. Izgleda kao nov. Biće to divan poklon. Moramo da spremimo nešto i za šunjala i muvala. Ovo je posebna noć. Pogledaj. Šunjalo bi se sigurno oduševio kad bi dobio ovog mecu. Poklonit ću mu ga. Njemu nemoj ništa da pokloniš. Hajde, Niko, nemoj da si takav. Sigurno bi jedničak bio mnogo srećan. Ali on je tako žao. Možda je takav zato što mu niko nije pružio ljubav. Možda je u duši dobar. Dobro, ajde, poklonit ćemo onda tog meca. A sad moramo da požurimo. Treba da podelimo sve ove poklone pre nego što svane. Da, hajde da požurimo, na posao! Zdravo, muvalo, jedva sam te našao. Plašio sam se za tebe, uspeo si da pobegneš. Šefe! Muvalo, šta ti se desilo? Jel te pregazio kamion? Jel te mnogo boli? Psi su me pozvali da sa njima igram fudbal. I bio si im lopta, zar ne, siroto momče? Baš mi je žao. Žao vam je. Šefe, danas ste baš čudni. Ne brini. Čim stignemo kući, skuvat ću ti supicu od povrća. Izvinite, ko ste vi i šta ste uradili mom šefu? Pa to sam ja, samo sam se promenio. Naravno, nego ružno pače i ono prase su upravo prošli ovuda. Jeste li ih videli, šefe? Naravno da sam ih video, muvalo. Hajde sa mnom. Idemo za njima. Hoćemo li pokušati da ih uhvatimo, a? Ne, naprotiv, štitit ćemo ih. Dođi, objasnit ću ti usput. Hajde da ih napadnemo!
kolege, ko je ovde? Zašto šetate po šumi u ovo doba? Zar ne znate da je opasno? Može neko da vas napadne? Pusti nas, Lolo. Ovo uopšte nije smešno. Kako nije? Meni je baš smešno. Fenomenalno se provodim. Mogu li da znam zašto nas sad napadate? Neću te pustiti da zavaravaš sve žive tim glupostima od deda mrazu. Jel ti jasno? Da, to su sve same gluposti. Ostavi to. To nije tvoje. Nije. U ime pokreta koji se bori protiv deda mraza i božićne farse, konfiskujemo vam ove igračke. Daćemo ih našim članovima, to jest nama dvojici. Imate li kakvih primedbi? Zbogom, slabići! Ostavit ćemo ih tamo. Snaći će se sami. Idemo da se igramo. O ne, pogledaj, Muvalo. Šta ćemo sad, ne možemo ni da mrtnemo. Smiri se, Niko. Ja idem da ih spasim, a ti ih dočekaj na obali. Ne brinite, prijatelji, spasit ću vas. To je šunjelo. Važi. Ne! Užas, upao je u led. Ako brzo ne izađe, umreće od hladnoće. Nema ga. Užas, udavit će se. Idem da ga spasem. Nemoj, ružni, sledit ćeš se. Život je dao da bi nas spasao. Jadnik nije bio tako loš. Nikada ga više nećemo vidjeti. Šunjalo, baš se radujemo. Mnogo smo brinuli za tebe. Jel te boli nešto? Jesi li dobro? Da li mu je dobro? Za druge delove ne znam, ali što se grla tiče, Bože me sačuvaj, dere se kolo. Da. Opet si zbrisao sa društvom. Rekao si mi da ideš kući. Idem. Prijednice, nemamo mnogo vremena. Treba prvo da se domognemo igračaka. Da, oni bezobraznici Lolo i Fleming su nam ih sve uzeli. Sutra niko neće dobiti poklon. Ne dolazi u obzir. Ja pošto poto hoću božićni poklon. Vi idite tuda, važi, a mi ćemo onuda. Divno! Uvek sam želeo ovakav komplet za hemiju. Naći ćemo ih. Vidjet će oni svoga boga. Kako su smeli da ukradu mog medvedića. A šta ćemo da preduzmemo, šefe? Zaskočit ćemo ih na naš stari, dobar način, a? Baš si staromodan. Moramo da budemo originalni i moderni. Ulovit ćemo ih planski. Znam ja kako se završavaju svi vaši planovi. Uvek vam se desi neka totalna propast. Ovog puta će nam plan uspeti. Nedavno sam kupio jedan sjajan top koji ne može da promaši. Šta ste rekli, top? Ne morate da mi kažete. Ništa više. Muvalo, pobogu, po kud si pošao? Da se sklonim što dalje mogu. Matematika je nepogrešiva. Šunjalo plus top jednako je propast. Kupio sam i priručnik o tome kako se mogu uloviti ptice koje kradu božićne igračke. Još ako imate i priručnik, propast će biti i momentalna. Lekcija broj 1. Uzme se top. Odoh ja da se sakrijem. Ako je ovo bila prva lekcija, kako li će šef izgledati kad bude došao do 50. Baš je zabavan ovaj komplet za eksperimente. Šta se desilo? O, ne! Zbogom, pokloni! Pokloni, a šta je s nama? Vi ćete platiti za to što ste napravili ovakvu štetu. Ovo više niko živ ne može da popravi. Naravno, sve igračke su polomljene. Kakva propast. Hajde, Niko, pusti sad to.
Idemo kući. Baš sam besan. Toliko smo se trudili da sredimo sve te igračke i sad nemamo ništa od toga. Smiri se, Niko. Ne vredi nam da se ljutimo. Ništa time nećemo postići. Hajde idemo u krevet. Sutra je novi dan. Sutra nije novi dan. Sutra je Božić, a zbog Lola i Fleminga niko neće dobiti poklon. Pusti sad to, Niko. Šta da radimo? Uostalom, ta dvojica su dobila šta su zaslužila. Nama nije preostalo ništa drugo nego da odemo kući. Pogledaj, ne prate nas. Neverovatno, ja sam toliko poznat da me se i lasice plaše. Šta je bilo, šunjalo? Ne usuđuješ se da mi priđeš? To ti je pametno, jer ako se naljutim, sve ću koščice da ti izlomim. Izlomit će se tebi led pod nogama. Led? Led! Znači, svi su ostali bez poklona. Kakva šteta. Čekaj, priča još nije gotova. Hoćeš više da prestaneš da praviš buku? Šefe, to nije buka, to je techno house. Šta god da je, isključuj to. Dosadno mi je, nemam šta da radim. Kako nemaš? Idemo na farmu. Na farmu? Da lovimo? Šef se povratio. Moći ćemo da uđemo zahvaljujući ovom napitku. To sa napicima nikad ne upali. Ovoga puta će da upali. Već osjećam da deluje. Valjda nećete da dobijete dijareju. Od ovoga se ne dobija dijareja. Ovaj napitak okrepljuje. Zapravo, dovodi do jedne specijalne hemijske reakcije. Pretvorit će me u Deda Mraza. Evo ga. Ali fali vam stomak, šefe. Uzmi ovo. I naduvaj me. Ha, ha, kako si, prijatelju? Šefe, promukli ste. Joj. Imitiram Deda Mraza, budalo. Dobro, ne morate da me udarate, sileđio. Hajde, odmah idemo na farmu. Uzet ćemo ove sanke. Šefe, gde su irvasi? Pa zar nisi shvatio? Džiha! Ha, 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 ha. Koliko sati? Bravo! Ne vredi, nema šanse. Zašto mi stavila budilnik na uvo? Kako zašto? Pa jel ti znaš koliko je sati? Kako da znam kad nemam budilnik? Kako nemaš? A šta je to što si upravo bacio? Naravno da sam ga bacio kad je tako glasan. Bravo, 9 je sati. Stvarno si se olenio. Siđi dole pa kukuriči da te svi čuju. Hajde! Ma šta pričaš, ljubavi? Ujutro je napolju strašno hladno, a znaš koliko stepenica ima do dole? Prestani da smišljaš glupa opravdanja. Izađi napolje da obaviš svoju dužnost. Evo, evo. Ovo je nečuveno. Neverovatno. Fascinantno. Šta bre uhćeš? Došao je Deda Mraz! Bravo! Bravo! Dobili smo poklone! Deco, probudite se! Ustanite! Mama, pusti nas još malo! Danas je praznik! Dobro, ako nećete da ustanete, ne morate. Danas možete da spavate dokle hoćete. Možete i popodne da uzmete ove poklone što vam je doneo Deda Mraz. Molim? Deda Mraz! Došao je! Eh, da je sreće da svakog dana mogu ovako lako da vas probudim. Bio je Deda Mraz!
Hajde da podelimo poklone. Divno, baš sam to želeo. Ovo je za Pajčeta. Super, Deda Mraz mi je doneo skejt koji sam mu tražio. Ovo je za tebe. Jao, šta je to tako veliko? Meni je sve jedno, da li je poklon veliki ili mali, samo da je neka edukativna igračka i da nije bučna. Zamislite, Deda Mraz mu je prošle godine doneo doboš. Mrzim taj doboš. Glava od njega hoće da mi pukne. Po ceo dan vuče sa sobom taj doboš i pravi haos. Godinu dana oka nisam sklopila. Ne brini, ženo, ovo ovako debelo sigurno nije doboš. Sigurno su neke slagalice od 500 komada. Ne, komplet bubnjeva. Majko moja. Ružni, izvoli. Divno, igračka na sklapanje. Niko. Avion, super. Niko. Hvala. Niko. Preterao si. Nemojte tako da me gledate. Pozajmit ću vam astronautski šlem ako hoćete. Osim toga, poslužit ću vas bombonama. Super, živio Niko. Tako te volim, sine. Kad si dobar i kad sve deliš sa drugima. Pogledaj! Dele poklone. Tu su i pokloni za Lola i Fleminga. Deda Mraz nam je ostavio poklone, divno. Naravno, Deda Mraz je super tip, ja sam to uvek govorio. Flašica sirupa protiv kašlja i kutija tableta protiv nazeba. Tačno ono što vam treba. Deda Mraz je baš bio fair prema vama. Dobro, završili smo. Tako je, svi su dobili poklone. Baš smo glupi što smo sumnjali u Deda Mraza. Tačno, toliko smo brinuli zbog Irvasa, a on je ipak došao da nam donese poklone. Baš smo imali sreće. Pitam se samo čime je hranio Irvase tokom puta. Pa to nije baš tako teško. Sigurno mu je bila dovoljna kesa puna sočnih hamburgera. Ali Gile, Irvasi su biljojedi. Oni ne jedu hamburgere. Kako? Irvasi ne jedu hamburgere? Znači da ih nikada nisu ni probali. Ovaj avion na daljinski je genijalan. Leti kao pravi. I ova igračka je super. Izgleda da je Deda Mraz najlepše poklone doneo baš vama dvojici. Posle svega što smo za njega uradili, mislim da smo to i zaslužili. kakva divna priča. Tek sad ide najbolji deo. Jupi! Dobro, sad su sigurno već našli poklone. Šefe, a otkud vama svi ti paketi? To su bile moje igračke kad sam bio mali. Ja sam mislio da smo išli da lovimo živinu, a ne... Niko i Ružni su odradili veliki posao. Zaslužili su malu pomoć. Osim toga, tako smo pokazali da je i nas uhvatilo praznično raspoloženje. Gde nas je uhvatilo? Gde? To se tako kaže, magarče. Hajde, idi napolje po drva. Šta je ovo? Kakvi čudni tragovi. Liče na tragove Irvasa. Šefe, šefe, dođite! Šta je sad? Izgleda da nas je noćas posetio Deda Mraz. Deda Mraz, ne pričaj gluposti. Pogledajte. Tragovi. Pogledajte. Baš ono što sam želeo. Kakav divan poklon. Pogledaj, ostavio nam je i poruku da vidimo šta piše. Za nevaljale momke koji su bili mnogo dobri, s mnogo ljubavi, Deda Mraz. Srećan Božić svima. Zima se završila, ali pre nego što je stiglo proleće, Ružni je doživao jednu od svojih najuzbudljivijih pustolovina. Slušajte pažljivo. Uf, ali je hladno. I baš sam umoran. Staću da se odmorim i da pogledam mapu. Da vidim. Da bih stigao do ove pećine, moram da preletim jedno jezero. Gde li je to jezero? Izgleda da se neka reka uliva u njega. Ako je nađem... Tišo, zar nisi rekao da ćeš da očistiš sneg sa ulaza? Hajde, požuri!
idem. Te žene samo izdaju naređenja. Kako ti se ovo čini, Niko? Baš je zabavno. Željko, jesi li tu? Ko me zove? A, vi ste? Kako ti ide ribolov po ovoj hladnoći? Grizu li ribe? S vremena na vreme, ali sve manje. Osim toga, sve je smrznuto. Mi idemo u šumu da tražimo jestivo korenje. Odlično, srećno vam bilo. Po ovoj hladnoći ne možemo da jedemo ni povrće. Sve se posmrzavalo. Pa jeste, ali ima i drugih stvari za jelo. Nemojte stalno da se bunite, nego jedite, ohladit će vam se. Odvratno je, ružno izgleda, smrdi i ima grozan ukus. Niko normalan to ne bi mogao da pojede. Pa nije tako, nego ste vi razmaženi, šefe. Šta, ja razmažem? Sad ćeš da vidiš ko je razmažen. Ima da naučiš već jednom da ne smeš da vređaš šefa. Problem je u tome što moj stomak ne podnosi takve pomije. To je pametna hrana, šefe. Pametna? To su pertle od cipela. Sa sosom. Da, sa sosom od magarećeg trnja. To je jedina biljka koja se nije smrznula na ovoj hladnoći. Tebi je to pametno, a? Pa ja mislim da mi je to pametnije nego da ceo dan kukam i da umirem od gladi, šefe. Dosta, ne mogu više. Idem u šumu da ulovim nešto. Vidjet ćeš da ću naći nešto što može da se jede. Dobro, ali ako već izlazite, vodite računa gde stajete. Ne brini, neću se okliznuti. Joj! Ali možete da zgazite na neku od mojih zamki. Jesi li našao nešto? Jesam, pogledam. Ovo su medveđi tragovi. Vidi stvarno, ali nešto su mi mali da bi bili medveđi. Bio veliki ili mali, medved je opasna životinja. Nešto su mi čudni ti tragovi. Šta ti je čudno? Pa ovde odjednom nestaju, pogledaj. Možda je to bio neki duh u obliku medveda. Mislim da bi bilo bolje da se vratimo na farmu. Gde si još čuo da postoje duhovi u obliku medveda? Ali mogli bi da postoje. Pogledaj, zaledio se od hladnoće jadničan. Panda, šta radi ovde? Nije važno, moramo da ga odnesemo na farmu i da ga zagrejemo. Ali je ladno, samo mi je još ovo falilo. Ovo je neki medved, sigurno je gladan kao ja. Moram da pazim da mu ne postanem večer. Hej, neka životinja je upala u moju zamku. Koga bre ti nazivaš životinja? Šefe, šta radite u toj zamci? Čekaj, samo da izađem pa ću da ti objasnim šta radim. Šta je ovo? Meni ovo liči na neku mapu, šefe. Na mapu? To bi moglo da bude zanimljivo. I šta pokazuje ta mapa? Ne znam, ali bi se reklo da pokazuje gde je neko gnezdo sa jajima ili... E pa idemo da nađemo ta jaja. Baš mi se jede kajgana. Jedva čekam da prođe zima. Smrzao sam se živ. A ti? Nemoj mi reći da tebi nije hladno. Nemoj sada da se praviš važan. Sigurno ti je hladno koliko i meni. Jel me čuješ? Tebi pričam. Dođe vola, smrzo se. Samo hrabro, Niko. Opa, šta se desilo sa tim tu? On je svestio se, pretpostavljam od hladnoće. Stvarno je nenormalno hladno. I šta ćete sad sa njim? Odnećemo ga kod ružnog i stavit ćemo ga u krem. Ja ću da vam pošaljem doktora Aspirinića čim odmrzne vas. Dobro, izgleda da se već malo zagrejao. Idemo onda po doktora Aspirinića. To je ta pećina koja je ucrtana na mapi. I šta sad, šefe? Moramo da nađemo neki poplačan put. U pećini? Nemoguće. Nije nemoguće. Poplačan put ti je tačno pod nogama. Gle, stvarno, kakve uglačane pločice. Ko da ih je neko upravo počistio. Hajdemo dalje, da vidimo. To mora da je ovde negde. Pogledaj. Tu je samo jedno jaje. Da, ali džinovsko. Neće mi stati u tiganj. Snaći ćemo se već nekako. Dođi, hajde da zbrišemo pre nego što se pojavi vlasnik. Krče vam creva. Ne krče meni. Ma, folirate. Zemljotres. Trči, trči. Moje jaje, gde je moje jaje? Koga je odneo? Lopuže, vratite mi jaje. Mnogo mu je bolje. Počeo da se smrzava, ali sad se već polako zagreva. Našli smo ga ispod smeta. Dobro je da ste ga vi izvukli. Ja nikad nisam video takvo biće. To je panda. Sigurno je došao iz Kine. Skuvala sam mu supu. Topla supa će mu pomoći da se zagreje.
ruku. Ja bih rekao da se sasvim oporavio. Vidi kako guta, ko zna koliko je dugo gladovao. Jel da, gospodin Panto? Ovo su njegove stvari. Izvinite, gospodo, da niste slučajno uzeli mapu koja je bila pored mene. Ništa vam nismo uzeli. Znači da sam je izgubio kad se onaj sneg sručio na mene. Kakva nesreća. Brzo, moram da je nađem. Sutra ćemo otići da je potražimo. Moram da nađem mapu. Ako je se dočepa neki zlobnik, može da se desi velika nesreća. Muvalo, donesi tiganj. Kakvo divno jaje, a? Ha. Mama! Ovo jaje baš i nije sveže. Koja li je ovo životinja? Vidi kako je ružna. Mama! Ne govorite pred njim da je ružan. Istraumirat ćete ga. U svakom slučaju će da završi u tiganju. Ne dolazi u obzir. Kako je moguće da ste tako alavi, šefe? Pogledajte kako je slatko. Nisam alav, nego sam mesožder. A ovo biće je mestato. Smiri se, mališa. Neću vam dozvoliti da pojedete moje detence. Otkud ovaj grozni reptil može da bude tvoje detence? Nije grozan, baš je lep. Ali ružniji je i od poreznika. Baš me briga. To ne može da umanji majčinsku ljubav. Ti mu nisi majka, čak nisi ni žensko. Ma vi ste ljubomorni, šefe, zato što je ova beba mene nazvala mamom čime je ugledala, a vama se nije ni obratila. Prestani da se blesaviš i daj da ga ispržimo. Ne slušaj ga, mališe, taj čika je ružan i glup. Muvalo, preterao si sa ovom šalom. Ne pada mi na pamet da vam dozvolim da povredite moje detence. Još jednom ti kažem da to nije tvoje dete. Jeste moje dete. Obraća mi se sa mama. Mama, gladan sam. Sad ću odmah da ti donesem cuclu. Samo mi je još to falilo. Sad će još i cuclu da mu daje. Zdravo, Oskre. Kakva je situacija u ambaru? Katastrofalna. Imamo još samo malo zaliha. Oh. Najgore je što je ulaz zavejan. Dobro, hoćeš da ti pomognem da očistimo taj sneg? Bio bih oduševljen. Važi, idemo. Opa, ova starudija odlično radi. Gotovo, šta kažeš? Sjajno, mnogo ti hvala. Nema na čemu, ja volim da pomažem prijateljima. Nebo se smračilo, sigurno će opet da pada sneg. To nisu oblaci. To je čudovište. Naša zimnica! Moram da upozorim ostale! Požuri! Eće! Seong-ju, morao bi da ostaneš nekoliko dana u krevetu. Napolju je mnogo hladno, a ti si još slab. Moram da nađem mapu. Može da se desi velika nesreća. Šta pokazuje ta mapa? Kako je to buka? Dopire sa ulice. Otvarajte! Napao nas je monstrum! Brzo, otvorite mi! U opasnosti smo! Konačno! Šta ti je? Izgledaš kao da si upravo video đavola. Nisam baš video đavola, ali jesam nešto slično. Šta ti je toliko uplašilo? Video sam ogromno čudovište koje je sletelo sa neba i uništilo ambar i sve naše zalihe za zimu. Kakvo čudovište? Kako je izgledalo? Sigurno si malo cugnuo pa ti se priviđa. Ne priviđa mi se, ljudi. Video sam ogromnog zmaja. Bljunuo je vatru i zapalio ambar, verujte mi. Oskare, to je nemoguće. Zmajevi ne postoje, to su mitološke životinje. Pazite! Vratite mi moje jaje! Hajde, što sad ne izađeš i ne kažeš mu da je on mitološko biće i da ne postoji? O ne, desilo se ono najgore. Šta hoćeš da kažeš? Taj zmaj je ležao na svom jajetu više od 200 godina. Sada mu ga je neko, zahvaljujući mojoj mapi, ukrao i on je strašno pobesneo. Sve će da nas pobije. A otkud ti to sve znaš? Ja sam došao iz Kine upravo da nađem tog zmaja. Znao sam da je baš sad vreme da se iz jajeta izlegne mladunča. Ali zašto nas napada? Taj zmaj nije pri sebi. To je majka kojoj su ukrali bebu. Pazi! Tako je. Popapaj sve to, mališa. Šefe, jel da daj mališa meden? Zašto to strašilo može da krka toplo mleko, a ja ne mogu? Beba ima prednost, ona raste. A ja mršavim. Šefe, ne budite ljubomorni. Gotovo. Gotovo? Popio si celu flašicu. Hajde sad da podrigucneš. Ali ovo dete ima jake gasove. Oink, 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 oink.
Dobro je, nije strašno. Sreće je da smo na vreme počeli da gasimo požar. Farmu smo spasili, ali je zato ambar izgoreo do temelja. Nemamo više zaliha. Pazite, zmaj se vraća u zakon! Jel protiv vazdušna odbrana spremna? Samo reci, Vaso. Vatra! Vatra! Kakva bre vatra? Valjda voda? Bilo šta! Samo pucaj! Evo! Razoružali smo neprijatelja! Sad kad je ostao bespomoćan, ima da vidi svoga boga. Stanite, nemojte da je povredite! Zašto? Mi se samo branimo. Ništa nam drugo nije preostalo. Nema potrebe da pucate! Ja ću da razgovaram s njom. Misliš da će da te posluša? Naravno, ja mogu da je ubedim. Znate, ta zmajica je moja žena. Zafrkavaš nas? Nipošto. Kako je moguće da si oženjen zmajicom? Pa, ja sam zmaj. Vidi li ti ovo? Pretvorio se u zmaja. Naravno, zato je znao sve ono o jajetu. On je sigurno otac. Pazite, dolaze i sad ih je dvoje. Pokušat ću da ih upucam. Ne pokušavaj, previše ih je. Bežmo. Čekaj me. Pogledaj, Niko, dolaze ovamo. Niko, ružni, da vas upoznam. Ovo je moja žena. Drago nam je da smo vas upoznali. Nećete nas pojesti, jel da? Ne, nemojte da se plašite, neće vas povrediti. Razgovarao sam s njom i rekao sam joj da ste moji prijatelji. Ispričao sam joj i da ste bili ljubazni prema meni. I da bih se smrzao da me vi niste spasili. Sramota me je. Moj suprug mi je objasnio da vi nemate nikakve veze sa nestankom našeg jajeta. Pogrešila sam što sam vas napala. Žao mi je zbog štete koju sam vam napravila. Ne brinite, pomoći ćemo vam da nađete jaje. Mi? Šta ti me hoćeš da kažeš? Zar ti nećeš da pođeš, Niko? Ako mi nema druge... Odvedite nas na mesto gde je nestalo jaje. Evo odmah, popnite se na moja leđa. Jaje je bilo u jednoj obližnjoj pećini. Odvešću vas. Ja sam u ovoj pećini ležala na tom jajetu poslednjih 200 godina i sad kad je konačno trebalo da se rodi naša beba, neko ju je oteo. Smiri se, naći ćemo je. U snegu se dobro vide tragovi, lako ćemo da nađemo lopova. Tačnije, lopove, bilo ih je dvojica pošto vidim dva para otisaka. Rekao bih da su to tragovi lasica. Ja idem s njima, draga, a ti sačekaj ovdje. Čuvaj se. Šefe, zaspao je. Zar nije sladak ko bombona? Zašto ga ne staviš u kolevku da mu bude udobnije? Pa zato što nemamo kolevku. Ja sam moje napravio. Jao, šefe, divni ste, ali to je neka čudna kolevka. Da, ali je vrlo udobna. Hajde, spusti dete tu i idi da se odmoriš. Ja ću da pripazim na Maleckog. Važi, šefe, idem. Pazite da se ne otkrije. Biće mu toplo. Spavaj mi, bebo, spavaj mi ti, a posle ću te pojesti. Peče! Naravno da peče, ja volim reš pečeno meso. Mama, peče me! Šefe, jel to beba plakala? Nije, taman posla. Samo ti idi u krevet, ja ću da ga čuvam. Mama! Zašto ste stavili kolevku na vatru? Da bi bebi bilo toplo, napolju je mnogo hladno. A zašto ste prekrili kolevku? Da se ne prehladi. Ne znam. Beba ma škodi promaja. Šefe, hteli ste da ga ispečete. Ja? Kako možeš da pomisliš tako nešto? Ne poričite, sve sam shvatio. Dobro, hteo sam da ga ispečem. Nemam ništa drugo za jelo. E pa nećete pojesti moju bebu. Mamice! Ako uskoro nešto ne pojedemo, pomrećemo od gladi. Još malo i stigli smo. Muka mi je više. Šta je to bilo? Jedna od mojih zamki. Aho! Konačno neka klopa. To su ono nesrećno pače i njegov prijatelj prasac. Sa njima je i neka čudna životinja. Mali Song Yu se rodio. Pače ćemo da spremimo sa sosom od pomaranđe. Prasa ćemo da ispečemo, a ono čudno biće ćemo da bacimo na roštilj. Super, imaćemo mesa do kraja zime. Vrati mi bebu. Podsećam te da nisi u situaciji da naređuješ. Ako me ne poslušaš, naljutiću se. Sam si to tražio. Lepo sam te upozorio. Vi ste hteli da ispečete njega, a na kraju će on da ispeče vas. Muvalo, bolje bi vam bilo da nam predate bebu. Nedostajaće mi. Mama! Nije to tvoja mama. Hajde, popni se na moja leđa. Idemo. Zbogom, bebo, čuvaj se. Zbogom.
zbogom, zbogom! Eto, šefe, sad smo opet ostali bez hrane. Zaista veruješ da nema hrane? Ako mislite na ono što mislim da mislite, ni ne pomišljajte. Hoćeš da ti pripremim toplu kupku, a? Ne, hvala. Gospođo, našli smo vašu bebu. Ti si mi prava mama. Oh, mali moj. Mnogo vam hvala što ste nam pomogli. Dobro, sad kad se mali Song Kwang rodio i kad je cela porodica na okupu, morat ćemo da se vratimo kući. Ali ja sam spalila njihove zalihe hrane za zimu. Sredit ću da im proleće brže stigne. Kako ćeš to da izvedeš? Vrlo lako, gledaj. Jesi li video? Ovo je bilo neverovatno. Zmajevi imaju čarobne moći. Drago mi je da sam vas upoznao, ali sada je vreme da pođemo kući. Srećan vam put! I nama je drago da smo se upoznali. Nikad neću zaboraviti šta si sve učinio za mene. Svrati ponekad da nas posjetiš. Zbogom! Divno je što nije više hladno i što nema snega. Drveće će opet da rodi i uskoro će opet biti vreme za žetvu. Hoćeš da odemo do šume da potražimo kupine? To ti je super ideja. Hajde, idemo! Šefe, pogledajte. Počelo je proleće. Jao, ima jagoda. Baš su ukusne. Hoćete koju? Kad nema ničeg drugog. Baš je bila ukusna ova jagoda. Sigurno je bila crvljiva. Fuj, odvratno. Pa zar vi ne volite meso, šefe?